Ćao svima i dobrodošli u najnoviji Tuesday. A u novoj emisiji ćete gledati. Svetski šampion u basketu 3x3. Muđa prešao 1.000.000 subscribera na YouTube-u. Davor ne zna Petrinu omiljenu boju. Neispunjen challenge. Sve ovo i još mnogo toga U najnovijem Tuesday. Vidimo se. A pre nego što pređemo na vaše komentare, spremio sam intervju s jednim svetskim šampionom. Sa mnom? Ne, ti nisi svetski šampion, ti si šampion Bačkog Jarka. Ali sada pričamo sa Dušanom Bulutom koji je sa svojom ekipom prvak u svetu u 3x3 basketu mnogo puta. Svaka čast. Kada gradiš nešto u životu, uvek je najbitnije imati dobru osnovu za to. Ili, što bi ljudi rekli, temelj. Bulut i njegova ekipa su uspjeli da izgrade svoje živote, uspehe i titule od nule, bez temelja. Jedino na čega su mogli da se oslone bila je upornost. Treninzi, sparine, hladnoća, slabi uslovi i sve ostale prepreke bile su samo deo njihove prošlosti iz koje izlaze kao pobednici. A kada smo kod pobede, ova ekipa ruši konkurenciju iz takmičenja u takmičenje. Nije ni čudo, ipak su trostruki svetski prvaci u ovoj disciplini, a i Dušan je kao igrač na vrhu rang liste. Sa svojom ekipom doveli su ovaj sport u Srbiju, a ove godine je Dušan uložio sebe i svoj trud da napravi konačno i svoj teren. Pa pre svega ovaj teren je nastao u našim glavama još 2012. kada smo prvi put počeli se bavimo ozbiljno ovim sportom i nismo imali svoje uslove za neko profesionalno bavljenje. A druga stvar, uvek smo slušali kako neki veliki košarkaši otvaraju i razvijaju te terene i tako da ove godine smo imali, ja sam imao tu priliku da sklopim nekako i novac i vreme i prostor i ideju sve u jednom i da napravimo ovako nešto. Mi smo 2012. godine dobili obećanja svih političara i to se nije, nekako smo verovali da će to doći do krajnog rezultata, ali eto, do dan danas se nije desilo, tako smo uzeli stvari u svoje ruke i nekako u našem stilu napravili ono što želimo. Ovi momci su ni od čega napravili nešto veliko za čitavu zajednicu. Mnoge stvari su se promenile od početka njihove karijere pa do sada. Najveća borba je bila protiv tog stereotipa da basket nije samo masovna rekreacija u Srbiji, nego da je to profesionalni sport i da nas ljudi ozbiljno shvate u onome što radimo. Mislim da smo veoma doprineli tome našim sportskim rezultatima u zemlji i inostranstvu. Tako da smo sigurno inspirisali ljude da krenu, neke druge ekipe da krenu našim putem. Sigurno, ne samo mi, ne samo i druge ekipe, nego i ove košarkaške ustanove su uspele u tome, u toj nameri. 2012. godine kada je ovo počinjalo, bukvalno smo imali 2 turnira, sad imamo 40 turnira po cijeloj zemlji, po svim gradovima, sa 20-ak ekipa, imamo 5-6 ekipa na svetskoj seriji. Sport koji ide onako uzlaznom putanjom u celom svetu i mi koji ga konačno pratimo u nekim drugim organizacijnim smislu, a rezultatom smo sigurno na prvom mestu. Osim svetskih prvenstava bilo je mnogo pobjede u samoj ligi, pa me je zanimalo da li se osjećaj uspeha menjao tokom svih ovih godina ili je titula uvek bila nešto što izaziva uzbuđenje. Svaki turnir ima različitu težinu i naravno da svaki uspeh ima različitu težinu. Iskreno mislio sam da posle 2012. godine kada smo prvi put osjetili taj veliki uspeh, kada smo prvi put bili svetski šampioni, da taj osjećaj nećemo prevazići nikad. Prošle godine na svetskom prvenstvu u finalu protiv Amerikanaca i ta trojka u zadnjoj sekundi da sam skočio u publiku, da su svi moji drugari bili s kojima sam ja odrastao i igrao ovaj basket, je prevazišao taj osjećaj i taj osjećaj ponosa i besplatno što ja kažem.
Svaki turnir ima svoju težinu i ja mislim da baš zbog toga smo mi uspešni, zato što svaki turnir shvatamo ozbiljno i pokušavamo da dokažemo svakoj sledećoj ekipi protiv koje susretnemo da smo bolji od njih. Želimo da dokažemo svima da smo najbolji na svetu. Dušan je dao savjet mlađima koji bi voljeli da se bave ovim sportom. Ja, na primjer, nikad nisam voleo da me neko savjetuje i da mi govori šta da radim, tako da moj savjet je da ne slušate sve savjete, pa čak ni ovaj. A imam i ja jedan savjet za kraj za sve vas mlade koji ovo gledate. Manite se gangstera i opasnih tipova kao uzora. Nije fazon u tome da se ugledaš na pogrešne ljude ceo život, već da kada ti se otvori šansa iskoristiš to, zakucaš iz sve snage i pobediš ovu životnu utakmicu, čiji smo svi igrači. Moja omiljena pesma je YouTube Kraljica od Elizabete Domijan. Moja omiljena pesma je See You Again zato što je posvećena legendi, Paul Walkeru. Fast and Furious. Moja omiljena pesma je Fire od Pink, nadam se da ću biti u videu. Moja omiljena pesma je Isti san iz Jumbo serije, kao što i sama pesma glasi I može poz. Moja omiljena pesma je Charlie je postao gamer, zato što je smešna, a i nemoguća. Moja omiljena pesma je Dance Like Nobody's Watching od Marije Žeželj. Moja omiljena pesma je Temperatura od Saše Kovačevića. Obožavam da mi ujutru alarm zvoni tonom te pesme, jer me pesma opušta i jako je prijatna za slušanje. Svaka čast Saša za ovu pesmu. Moja omiljena pesma je od Ed Sheeran, Shape of You, jer ima dobar spot i talentovnog pevača. Ne znam zašto sam ovo pisao, ali verovatno nećete vidjeti. Pa Nikola, vidjeli smo. XD. Despacito, zato što je ritam predobar i zato što volim španske pesme. Moja omiljena pesma je Gaddafi. Moja omiljena pesma je Anđele od Vlade Georgijeva zato što me podsjeća na detinjstvo i uvek me natera da plešem. Ja nemam svoju omiljenu pesmu jer ne volim pesme. Moja omiljena pesma je u Baketovom intru. Bake, bake, bake. Si gladna možda? Koliko si gladna? Jako. Od 1 do 50 burgera, koliko si gladna? 52. Znači, ti bi mogla da kompletiraš ovaj challenge koji su Stuberi imali. Ne verujem. A, nisu ni oni mogli. Ja završavam treći. Ne može da stane u mene. Bilo je dobro, ovo je peti. Ja sam malo ljuto da mi bude bolje, ali mi nije bolje. Kako prošli intervju? Odgovara na pitanje i gladujem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Znači svako mora još po jedan. Ja ću pojesti još jedan. Imaš jednu. I, gledaj se. Ovo je prvi izazov koji nećemo raditi. Ali prejaki su, bre. Ali realno, ovo će biti prvi izazov da nećemo uspjeti da uradimo. Šta ti misliš, da li mi znamo nešto o Davoru i Petri što oni ne znaju o sebi? Možda. Ja znam sve, Davore. Znaš na šta mislim. Ali ukoliko vi niste znali nešto o njima, oni su napravili ovaj best friend tag u kom su otprilike govorili stvari jedno drugome i tako otkrivali svoje neke osobine i svoje neke stavove u suštini. Znaš šta ja znam o tebi? Šta? Što ti ne znaš? Šta? Ti se zoveš Dejan. Koja je njezina najdruža boja? Tvoja? Da. Kraljevska plava. Dobro, a tvoja crna? Crna mi je boja. Koja mi je boja najdraža? Ljubičasta. Onako znaš, kako ne znaš. Imaš još jedan pokušaj. Čekaj. Isuse Bože, čekaj. Čekaj. 9, 8, kako mi ne znaš najdražu boju? 7, 6... Roza. Isuse, ubiću se, pa zelena. Da nemoj tak jako. Malo se ohladi. Ne znam mi najdražu boju, a zelena, a znam da su mi zelene oči i sve zeleno. Nika je prošle nedelje izbacila video koji se zove Drama parodija, u kom je pevala zapravo ne zove se Drama parodiju. Nika je skoro izbacila pesmu Hoćeš da ja? Nika je skoro izbacila pesmu. Čekaj. Koliko volite YouTube i Despacito, volećete... Nećete voleti. Zaboravio sam opet i otkina sam nešto na glavi što me jako boli sada. Nika, Despacito, YouTube, gledamo! Znači, trebalo mi je 7 pokušaja, nisam uspeo da najavim ovo.
čiju stranu uzeti ću ja. Vi ljudi ne znate kad rami stat na kraj, ovo sad je pakao, bio je raj. Gledam, ne vjerujem, kažem sebi kozo. Šta ljudi moji ovdje se sad događa, ko je čija, kakva božja armija. Ne znam što se zbiva, ne miješam se u to. Ko je koga, hakero, ja ne znam, zovem astrologa. Šta se zbilo, imali za to razloga? Nek mi neko kaže zašto ta nesloga. Šta je ona napravila njemu teorija tona, kad se sve profili iz kojeg fazona, a on ljut je poput feferona. Bože se na gori, sve ostalo sad nije bitno. Ovdje borba je žestoka, ja skrivam se pak inkognito. Inkognito, inkognito, baby. Ukoliko ste pratili Voah live gde sam ja bio domaćin tog live-a i gde su Miloš HD, Marija Žeželj i Ana Dačović bili moji gosti, siguran sam da ste tamo čuli da Marija i Ana idu na Krit. Da li bi ti volila da ideš na Krit? Apsolutno, istog momenta. Tako su i one otišli i tamo su snimile neke vlogove, pa da vidimo kako to izgleda. A moram nešto da ti kažem. Šta? Bio si sjajan. Nisi ni gledala live. Bio si sjajan. Dobro, bio sam sjajan. Uspela nekako da dođe, čekajte se mora da slika. Možda i izađeš. A sad jedan izuzetno razočaravajuć trenutak. Jes, izgovorio sam ovo. Street fashion ne voli ajvar i ne voli luk. Kako? Zašto ne voli luk? Look at me, bro. Street fashion 101 ne voli luk zato što luk na engleskom znači pogledaj, a iluminati ne žele da budu viđeni. Zapamtite ovo. Ja, pršenje mozga. Ko me poznaje zna da luk, sve jelo koje se pravi sa lukom, ja tražim bez luka. Ja kad kuvam ne stavljam luk gde bi trebalo da stavim. Imamo luk, imamo paradajz, imamo ajvar, imamo sardinu i masline i dasku za sečenje i nož. Klasifio luk koji sad izgleda ovako. Ljudi, ja ne mogu da vam objasnim koliko ovo je na prvom mjestu nešto što najmanje volim. I ako iko od mojih prijatelja gleda, molim vas potvrdite dole u komentarima da je to stvarno nešto što najmanje volim, tako da ljudi znaju da ih ne zezam i da nije kao za video. Ovo je stvarno sam našao hranu koju ne volim. Idemo, 1, 2, 3. Ne znam šta da uzmem da pijem, I naravno, sada ono što će obeležiti balkansku YouTube scenu. Ko je to prešao 1 milion subscribera? Neko ko je gamer broj 1. Neko ko se zove Muđa. Muđa je prešao 1 milion subscribera, a evo i tog trenutka ukoliko ste ga propustili, mada sumnjam, realno. Zamisli 1 milion ljudi. Zamisli 1 milion ljudi. Zamisli 1 milion razlika. Gradi se ono i čeka se. Ljudi, hvala vam što ste ovolika broju! Milioni, 130.000! Bravo. I još. Gledali ste kako mi crtamo jedno drugo. Sećaš se kako sam te divno nacrtao? Nisi kreten, bila sam ninja kornjača. Dobro, bolje ninja nego kornjača, ali, pogledajte tek kako Kika crta i shvatit ćete da smo mi kompletni umetnici. Ovako.
čekaj. Mogu ja to bez problema, čekaj. Samo minut. Stani. Znam da ti ništa... Ne mogu liči na ono zašto se kliza na ledu. Evo što me na to podsjetilo, majke mi. Ma ajde ćuti, čekaj. Savki. Šta je to? Pa zar ti ne deluje kao, znaš, ovo je krilo i to, mislim, je krilo, brate. Ono što se vrti, znaš, a ti uđeš u ovo i letiš sa tim. Evo, stani, da ti dodam i prozorčiće, brate, kao... Pa, brate, ali ti jasno, a ovo je ono na što ima svaki, neću ti kažem šta. Meni je jasno, ali mi lepo kako crtaš. A daj pogodi, bravo. A sad je došlo vreme i da pročitamo neke vaše viceve. Uđe Perica u autobus i pita ga vozač koliko imaš godina. On kaže 7. Kada bude došao kondukter, reci da imaš 6. Zašto? Pa pustit će te besplatno. Dolazi kondukter i pita ga koliko imaš godina, a on kaže 6. I pita ga a kada puniš 7? I Perica odgovara, pa kad izađem iz autobusa. Idu dve bakterije. Pita jedna drugu, hej, jesi li dobro? A ova druga joj odgovara, ma ne znam šta mi izgleda da sam pokupila neki antibiotik. Kaže tata Perici, ako danas dobiješ jedinicu iz matematike, ja i ti se ne poznajemo više. Dođe Perica iz škole i pita ga tata, šta si dobio iz matematike, a Perica kaže, izvini, a ko si ti? Chuck Norris je jedan put došao 2 put. Chuck Norris pije vodu iz česme na X. Kaže tata Perici, toliko si glup da bi te pregazio i parkirani auto. Kako se zove emotivni Pikachu? Plakaću. U današnjoj epizodi ubijam Uve koje sad idu na kameru i ne smiju mi ništa time da dekne. Daj ovaj tvoj časopis. Ovdje je Leni izašla u ovom časopisu. To su Leni i Aleksa, svaka čast. Čuvaj ga. Gdje je? I zašto nemate Rajdu u ovoj kući? Kakva ste vi porodica? Smrtonosni ubica. Ja mislim da mu Uve znaju šta mi razmišljaju. Tamo legnu da spavaš, ona te se uvuče između prsta i ovog palca. Znaš i ti kao, ne, i onda da spavaš. Znam ko je kriv za ovo, Street Fashion Mano Van je kriv za ovo. Vrati svojemu Uve kući. Ja ne mogu ovako da živim više. I sad je nema nigde, kontande. Ajde, Spider-Man Homecoming, vreme je da dođeš kući. Challenge propao, nisam ubio Uvu. Ako do kraja ubijem Uvu, onda ću reći da challenge nije propao. Da je bilo, hoćemo na kafu Muvo, a hoćemo da pijemo kaficu, plivaj, tako je, plivaj, nećeš preživjeti ništa. Challenge complete. I to je bilo sve za ovo nedeljni Tuesday, a pitanje za sljedeću nedelju glasi... Koje vam je omiljeno jelo? I zbog čega? Napišite u komentare zašto volite to jelo i koje je, a mi ćemo te komentare pisati u sljedećem videu, tačnije pročitat ćemo ih. Koje je tebi omiljeno jelo? Spanać, definitivno, uvek i zauvek. Izvini, Popaje. A tebi? Nemaš pojma. Luk i ajvar.